idemo do Ade Ciganlije. Većinu onih koji su želeli da pobegnu od vrućine ovih dana su iznenadile, da ne kažemo zapanjile cene u tamošnjim kafićima i restoranima. E sad, kakve su to baš cene i jesu li takve kako se piše? Čućemo od naše Marije Čanković. Marija, je li skupo na Adi? Majo, ja sam razmišljala u početku da ovo uključenje počnem rečenicom za moj džep su paprene, međutim, zaista moram da se ogradim, jer sve zavisi od mesta do mesta, odnosno od kafića do restorana, da li ste recimo negde na početku, na sredine Ade, da li ste na Makiškoj ili Novobeogradskoj strani, tako da mislim da može da se nađe, naravno u zavisnosti dubine svačijeg džepa, ali da svako može po nešto da nađe. Ja sam sad ovde sa Makiške strane, negde na sredini, mogu i da se pomerim da vidite kako izgleda da Adi Ciganlije u ovom trenutku. Ja sam proverila cene pre ovog uključenja i ono što je meni recimo ostavila najveći utisak jeste da je flaša mineralne vode 0,75 košta oko 450 dinara. To je nekako meni najviše upalo u oči. Kada je reč o drugim cenama, recimo kafe se kreću između 250 pa do 450 dinara u zavisnosti koju kafu želite da popijete. Domaća kafa je 250, neke već druge kafe sa mlekom, hladne sa nekim dodacima, su oko 450 dinara. Ja sam ušla u ovaj kafić koji trenutno vidite u kadru i ono što je mene zanimalo, pošto sam videla na društvenim mrežama, jeste da li oni naplaćuju ležaljke koje su baš blizu Ade. Međutim, iz ovog kafića gde smo mi bili pre uključenja, rekli su mi da oni ne naplaćuju, samo je eto, ko ima sreće, da kažem, da ugrabi to mesto baš do same Ade, imaće sreće da to uradi besplatno. U nekim kafićima drugim sam čula da se to i tekako naplaćuje, a takođe sam čula da je recimo u jednom restoranu na Adi juče litar limunade koštao, verovali ili ne, čak 920 dinara. Međutim, ono što svakako nam, da kažem, niko ne brani jeste da mi možemo da dođemo na Adu Ciganliju, ostavimo peškir na nekoj plažici i da ponesemo užinu od kuće, tako da nam to izađe potpuno jeftinije. Sad, ono što moram još da naglasim, evo mogu i da se vratim sad u kadar. Recimo, kada sam proveravala kakve su cene, pitala sam takođe i da li su cene porasle u odnosu na prošlu godinu i kako su mi rekli vlasnici kafića, jesu, zato što su nabavne cene i tekako bile skuplje sada nego što je to bilo ranije. I onu vest koju moram da kažem za kraj ovog uključenja jeste da su plažice zaista pune. Kao što vidite ovde, ovaj kafić gde se mi trenutno nalazimo, on je i poluprazan, međutim, plažica koja je iza njega, tamo ima dosta ljudi, ali moramo da napomenemo da sezona na Adi Ciganliji, dobro veče, u ovom trenutku nije otvorena. Dakle, tek 15. juna se otvara sezona na Adi, tako da nije preporučljivo da se kupamo dok sezona zvanično ne bude otvorena, zato što ovde nema spasilaca i zato što se preporučuje da sačekamo da se temperatura vode izjednači sa temperaturom vazduha, odnosno da temperatura vode mora da bude bar 22 stepena. Tako da, iako nam je svima vrućina, ja bih želela u ovom trenutku vrlo rado da uskočim u Adu. Mislim da je ipak pametnije da se sačeka da se sezona otvori, a to je 15. jun, subota. Majo. Hvala ti mnogo, Marija. Evo, možda da pitaš, da, upravo porodicu koja je pored tebe, koliko je za njih pristupačna Ada Ciganlije ako nisu već otišli? Tako je, Maju, otišli su u trenutku. Ja sam pre toga razgovarala ovde sa jednim momcima koji nisu želeli da se slikaju. Pitala sam njih šta misle o cenama. Međutim, oni kažu da oni nisu bili u prilici danas da sede po restoranima, tako da su rešili da dođu na Adu Ciganliju, da se prošetaju, okupali su se i bili su na plažici iza. Da, dobro, to ne košta ništa. Mnogo ti hvala. Bila je ovo naša Marija Čanković.